A da vidimo tuširanje kako izgleda, pa ono izgleda ovako. Opa! Gledaj sad. Auku, šta ja gledam? Auku, ljudi, napalo ga crevo, kurem se, brate. Lik se obrisao zavjet, znači slušajte ovo, braću, ovo je sigurno troll. Znači, brat je stavio patosnicu od ispred stana, ispred kade, obrisao se zavesom od kade, znači zavesu ono za vodu, i sad pokazuje kako radi tuši. A da vidimo tuširanje kako izgleda, pa ono izgleda ovako. Opa! Gledaj sad. Što radiš, brate, uništio si čoveka apartman.